Šta je u stvari superheroj mora da ima? Plašt. Dobro, može da ima plašt. Jer ima neke super moći? Da. Dobro, i šta još može da ima? Mora da ima odelo koje ne može da se pocepa da bi mogao da se bori ako neko udari superheroja. Samo da te pitam, logično je mišljenje. Gde pere super odelo? Kako izgleda super mama od super heroja? Da li pere na ruke? Ne. Nego? Ne znam. Pa, mislim, uključi maštu. Ha? Možemo? Možda isto veš mašinu. Veš mašina, može. Mama super veš mašinu za super heroja, super mama, a? Sve mora bude super. Reci mi kako srce moraju da imaju heroji? Veliko. Veliko. I da li heroji moraju uvek da budu dobri? Da.